Krećemo za 3, 2... Kapiraš da mi već snimamo? Ok, izvini, nisam znao. Pa onda ništa. Krećemo. Idemo uživo za 3, 2, 1. Zar nisi malo pre rekao da snimamo? U stvari jesam, ali... Znaš šta sam mislio? Ne, uopšte ne znam šta si mislio. I ovaj studio je baš jadan. Imamo neki karton iza i neke 2 kutije. Ne znam šta je ovo. Ok, hoćemo više da počnemo, ovo se baš odužilo. Ne znam, hoćemo li da počnemo? Ajde, krećemo. Čekaj, zar nismo već počeli? Da, pre 45 sekundi. 46, 47, 48, 49, 50. Ok, prestani da odbrojavaš sekunde, to me malo i nervira. Izvini, žao mi je. Dobro, opraštam. I danas ćemo pričati kako napraviti account u Robloxu. Prvo, sve što treba da uradite je ukucati svoj datum rođenja. Naravno, vi morate da lažete, tako da napišite ispod 2000. Ja sam pokušao da upišem 2000, ali nažalost pisalo je da je to minimalno i da lažem. Ne znam ni ja. Pa zato vi treba da... možeš malo samo da približiš ovu kutiju. Mislim da se odvoja. Da, evo... Ne upadaj mi u kadar. Izvini. Ok. Izgleda nastavljamo. I, šminkerka, molim. Da, gospodine. Ne šminkaj me. Već ste našminkani. Šminkaj! A ima da te ugušim, bre. Dobre, šminkam. Pić. Odjebi. Posle nekog vremena. Ok, uglavnom da ne skrećemo sa teme. Pričat ćemo o Roblox accountima. Šminkerka je retardirana. Ok, već sam vam pričala za godine. Stavite da vam je ispod 2000. I naravno, napišite da se zovete retardiran sam i onda neke brojeve koje vi god hoćete. Napišite retardiran sam 285. Mukni šminkirku. Nja! Više s kadrom, moja misija, moja pravila. Morate naravno da upišete svoje ime i prezime. Pomozi! Ok, sljedeći korak. Ovo je moj show sada i onda idemo. Cijela moja armija, napravit ću šminkere. Svi! Ok, kamerman me digo iz nesvesti. Ok, i sada, htjela sam da pričam o ovome. Ona šminkerka onesvestila i kamermana. Ok, šminkerku smo strpali u kutiju. Vidjet ćete svi! Pa govna. Vidjet će oni. Nja. Začepi više! Ok, i uglavnom da pređemo na sljedeću temu. Upišite pol, muško ili žensko. Ja sam naravno upisao da sam žensko, u stvari sam muško. Nema veze. Pa htio sam i onda da... Još nećeš reći nikome da si žensko. Čuti. I onda, naravno, morate da odete lepo i da kao štiklirate ono ste pročitali sve ono na onu politiku, iako niste pročitali politiku privatnosti, ali nema veze, većina to ne pročita, u stvari ja mislim da... Šminkerka izašla iz kaveza! U pomoć, neka mi neko pomogne. U pomoć. Šminkerka mi se onesvestila. Čutimo! U pomoć! Šminkerka mi se osvetila. Ne! Vidjet će oni. Nastavit će se.